Zdravo ljudi u drugoj epizodu The Escape i srpski gameplay. Da vidimo danas. Slučajno sam htio da snimam još jednu epizodu, ali sam nisam izgleda snimao, pa sam uradio neke stvari, ali sam umro, tako da ništa se nije ni promenilo, tako da da. Da vidimo ovako, što ima ovaj da predaje. George, kako god da se zove. Da vidimo ovo. Ok, nails. A čekajte, ne daju vam da nosite ovo kako izgleda foliju, onako, znate, za kuvanje i to što, ne za kuvanje, to ono što, ne znam što služi uopšte. To nam ne daju što, a eksere daju da se nosi, dobro. Ok, ne znam zašto, ali idemo veze. Ok, sad ću dodam, inače sam iskopao onaj tamo kaučak i dobio sam lopatu, mada su me ubili, tako da radim za džabe. Uspio sam se popnem na krov, skoro zemlju smo me pucali i eto, zato sam izgubio. U stvari, idemo ovako. Ne znam da pokušat ću nekako, sad ću da izađem. Ovako, neka, tako. Da vidimo što bi mogu da uradim. Ok, ovdje je jedan policajac, da se obiđemo. Ok, prošao je, dobro je. Da vidimo, o ne, dobro, još jedan. Brzo. Da vidimo gdje je. Ne, jebem. Ok, imamo ovako. Sad imamo da radimo što hoćemo, tako da vidimo što bi mogli. Da li dalje imam posao da vidim? Ne znam. Dobro, jeste. Oh, dobro je. Ajde, izađi. I kako si izlazi iz ovog? Dobro, super. Dobro, ajde. Samo, aha, dobro. Evo ga. Da vidimo, ja mislio sam u ovom sakrio, kako se zove, ključ, šta god da sam. Bla. Ne. Okej. Idemo ovdje. Ja mislio sam ovdje u stvari, da. Da vidimo. Nema. Sad ću napraviti jedno oružje. Ovo je dobra fora. Ovako. I sad samo što treba uraditi jeste da kliknete tu gdje je ono. Oružje to šta god da je. Kampa i onda udarite ovako o zid. I dobijete ovako okrenut. Ne znam zašto tako mora se raditi. Kada može samo, ako nije dovoljno retardiran, da okrene. Ali dobro, nema veze. Ovako, ovo ću uzeti. Gotovo. Dobro što mogu, tako da. Evo ga. Ne znam u ko sam stavio to. Ne veze. Možda mi neće ni trebati, vjerovatno. Sad ću pokušamo da ubijemo jednog policajca u ovoj epizodi. Idem da vežbam. I ću da ubijem jednog i da mu uzmemo ključ. Da vidimo. Ok, ovdje. Ajde, pensi, tako. Šta je ušli? Evo. Dite. Uj. Ok. U stvari neću idemo, šta će mi? Idemo ovako još zavežbamo. Da mogu da ubijem jednog policajca barem. Mada će odmah poslije da vas uhvate svi. Zato moram da stavim u nečiji drugi, kako se zove, ormar. Zato što onda će da pretražu vašu ćeliju i onda će da uzmu. Tako da. Sranje, ali tako je, što reći. Okej. A do 25 je stigamo onda. Evo, tamo. Moram posao da uradim pa ću onda. Ok, ne znam da li želite gledati ovo, tako da ću prestati ovdje pa kad se završi onda ću nastaviti da snimam. Ćao. Ok ljudi, završio sam. Neću više radim. Ha, vidi ovo. Da vidimo sada. Želim, šta bi mogu da uradim? Da, sad ću pokušati nešto samo da vidim. Zanima da li mogu. Ajde. Da li mogu se popnem? Mislim da ne mogu da trebam još na cigar za to. Da,
stavim šatije. Šta to? Znači da, a da, i kad ulazite, vidite ovdje ima detektor ovog griža metala, tako da... Okej, taman. Za vežbanje pa ću onda da ubijem na policajcu, uzmem ključeve i da možemo nešto uradimo. Nadam se ćemo dobiti neke dobre, ne neko strane ključeve, kao na primjer što su naranđasti, ništa se mi ne sviđa. I da, provalio se da ne možete da ubijete onog glavnog vođu od cijelog ovog zatvora, tako da, da. Bilo bi dobro da može pa uzmete ključ i prodajete i kraj, ali ne može. Tako da da. Sad se pitam kako bi mogao da pobegnem. Da li sa ključevima ili da li da kopam, da li zidove, da rušim i sva što je to, tako to, što je to, tako, da. Okej. Idemo, ovako ću malo brže energiju da dobijem. Imamo dosta para, tako da vidimo. Molim te, brate, evo vidite. Brate, ne shvatam zašto, ali... Stvari, da li mogu koristiti, a ovo ne znam zašto će mi služiti. Tako da, da, lupam. Dobro, dogledaj. Sad ću ovo da ubijem. Ne mogu. Ok, sad ću izađem i sad ću nađem nekako da ubijem. Da vidimo... Možda ima još neki policajac u samo izgleda kako se kupaju. Pederčin, ali ne ulazi. To je kao njihov posao, da. Ajde. Ne znam, nećemo moći. Trebali smo sad čekamo do 3:10. Brzo. Ba smo zato mnogo brži od njega. Okej, mora postoji neki novi način. Ovako ih nikad neće ubiti. Koliko mi se čini. O ne, vidio me ovaj drugi još. Upucali me, jebote. A ne, uzeli su mi pare. Okej, ja ću da vežbam i da napunim do 35, tako da. I tada ću da ih ubijem. Tako da, da. Ok ljudi, ovo je najviše što sam mogu za sada da ubijem. Da vežbam. Ne znam zašto sam se danas nešto za ubijanje baš. Navukao nema veze. Sad ću ubijem. Tako da. Ne mogu da verujem. Zašto su tako jaki? Kad sam pre igrao nisu mogli ništa da urade. Ne, nisam htio da udarim, ne bre. Space mi je bio. Ja, zato mi ne možem da ih udaram, ne mogu da ih udaram jako, uzeli su mi oružje. Pa da. Moram da nađem nešto bolje pa ću onda. Okej, kom su svugdje ti djavoli. Evo, sad ću sve čekati, samo nađem oružje što neće ubiti kasnije. Da vidimo. Evo ga. Stvari uzet ćemo jedan sabon, vidjet ćete službeni. Za dosta stvari. Okej, ajde brzo, mora da ima jedan. Čarapa mi treba jedan. Da, zaboravio sam, ne možemo to raditi. Sad ću kod policiji da im pokažem da udara. Pomagajte. Tako. Tu bre. Sve bolje. Samo mi treba još jedan jastuk i... Ajde, molim te, jastuk jedan da imaš. Nema. Okej, ovi spavaju, idem da lagam. Sad vidim što ja imam. Dobro, nemam ništa. Ćemo ovo da iskoristimo. Tako. Sad na spavanje. Dobro, neću završiti ovdje još epizodu, doći ubijem policajca.
Okej, da vidimo sad, opet nas zovu. Ovaj nije još našao odeću. Vjerojatno su uzeli ovi policajci, tako da. Gurio bate. Da vidimo. Da vidimo. Ja, pa da, zato što sam se tukao, pa naravno će traži, tako da za džabe. Sad se ne udaram. Ok, dobro je. Ne znam zašto služi ova drva, mislim, zaboravio sam zašto nam služe. Služe nešto dobro, ali zaboravio sam sad šta, tako da... Juda može se napraviti ono stravo oružje jedno. Ajde, evo ga. Ovi se bio, sad ću pokupim što ima. Gle ovog. Alo, bate. Evo, ispustio se. Ajmo ruši. Opet da vidimo. Da, ništa dobro. Sad ćemo jednog da ubijem. Evo, jebim vas glupe. Ajde. Dobre. Crveni ključ, brate. To mi za džabe. Ni zašto mi ne služi. Brzo. Znam, otiši ovdje. Ajde, brzo. Tako. Znači, kod ovog Kaleba, kako god mu ime. Je to brzo koji je? Dobro je. Koji kod mene, tako da. Evo. Ja, ne, sad sam izgubio posao, ja mislim. O, Bože. Za crveni ključ sam izgubio posao, jebote. Sad ni zašto. Vero, sad ću ga uzmem. Mislim, ne kažem da ni zašto baš, ali nije... Bilo bi bolje da smo dobili ljubičasti, on je jako dobar. Okej, ovo je ovo. Tako. Čak mi budu vidjeli gdje imam ključ. Sad da vidim nešto, samo vidim. Ovako. Posao. Dobro, i dalje imamo posao, tako da. Evo. Dobro ljudi, to bi bilo to zato što smo uspjeli smo ubili onog policajca. U stvari neću još da završim, pošto se neće sačuvati sve ovo. Tako da, šta bi sad mogli da radimo? Dobio sam ideju. Imamo prebimo ovog nekog od ovih zarobljenika kao samo. Da vidimo što imaš. Odakle ti ovo? Kako si uspeo? Dobro. I ovaj da vidimo što ima. Dobro, to vidite. Tu biju se. Da, brzo, idemo. To bre ljudi. Bre. Da vidimo. Imamo. Ovdje ovako. Morat ću pomerim sto. Tu. Tako. Sad. Požuri. Ajde. Ne. Dobre. Ajde, možemo mi to. Sad ne znam šta ćemo tačno radimo ovdje kad uđemo. Evo ga još jednom. Ajde. Ne! Kako su mi našli? Ja ne, sad će mi uzmi ključ i sad ciger i ovo sranje. Ja, i sve su mi uzeli. Moje mint bombone. Šta je ovo? Šta je ovo, mafija? O, ja ti kažem, ovo mafija. Policija su me pokrala, pa dobro, vidimo se u sljedećoj epizodi, ljudi, ja, čao.